I Mirsada Bećirević, tih 80-ih godina, ovaj, u prvih top 10 pevačica bivše Juge. Da. Žarila si i palila, pokojni Novica Urošević se iznadirao mnogo albuma sa tobom. Da, da. A gde trenutno živiš? Sada trenutno živim u Novom Sadu. Evo, gospodin do mene kaže u Hollywoodu. Da. Znači, bila sam malo i u Americi. Tih 80-ih godina... Da, hoću da se nadovežem na kolegu Boru, kad je rekao da su to bila neka zlatna vremena za ljude koji se bave ovim poslom. Duge turneje, jako lepa druženja, koncerti po 18.000 ljudi u halama, stadionima i tako dalje i tako dalje, dok za razliku danas sve je to drugačije. Blic varijante, blic nastupi, ali eto, takva su vremena i mi moramo da se prilagođavamo. Tako je, koliko si ti ovim novim vremenima prilagodila, obzirom da si ovaj pevala baš one prave narodnjake? Da, pa dobro, sad pravi narodnjaci kažu kao da li Mirsada Bećirović ostaje u tim vodama ili malo kreće prema nečem modernijem. U pripremi su mi dve pesme. Po meni idealna pesma je, znači, ona koja ima malo i tog narodnjačkog, pa upakovana onako u jednom modernom fazonu, ali dobra pesma, ma kom ona žanru pripadala, je pesma koja traje, koja se slušala, sluša i slušat će se. Slažem se. To je najbolja pesma. Hoćemo mi danas slušati neku tvoju novu u toku emisije pesmu ili neku stariju? Pa čućemo jednu sa starijih albuma, ali u nekom narednom vremenu vrlo brzo bit će i dve nove pesme. Da, je se pomirila sa Viki Miljković? A, Viki Miljković, nismo mi nikad ni bile u ratu, nekom, da, lošem odnosu, tako da jeste ona moju pesmu presnimila, ali, Bože moj, nemam ja ništa protiv, znači da moja pesma, ako ima pravde, vredi. I uvijek je neko presnimavao neke dobre pesme, pa Bože moj, doći će vreme kad će i neko presnimiti od Viki Miljković neku pesmu. Bravo, što je samo kompliment. Da, da, znači da pesma vredi i da se prenosi ma u kakvom ruhu, u izmenjenom, modernijem, ali bitno je da traje. Tako, aj samo refren te pesme na blic. Ako ima pravde, stići ćete ove suze moje. Zašto pitaš kad sve znaš? Pusti da patim za oboje. Aplauz za našu dragu Mirsadu. Da, podsjetila je gledalce na svoj veliki hit 80-i neke godine. Nije važno šta se nosi. Važno je da se zna to nositi. I da ti je komotno u tome. I da je komotno i da se čovjek jako prijatno osjeća. Da je svoj na svome. Jeste ti osjećaš komotno u toj odrevnoj kombinaciji? Da. Ništa ne steže, ništa ne žulja. Ništa ekstra nije. Jako mi je lijepo. Prija mi... onako daje mi snagu, odnosno vjerujem da mi dobro stoji, ali naravno to sam suvjerila, to su mi rekli drugi. A to automatski reflektuješ na... Odmah, da, i onda osjećaš se onako, daje ti to neku energiju, nešto te. A jesti da ti kaže mačka i po, i daje... Ma hvala ti lijepo. Pola estrade se lomilo oko tebe, sećam se. Lomilo? Čuo ja priču. Lomilo? Lomilo, onih 80-ih godina. Samo tada. A sada, a sada došli neki biznismeni, pa kažu ona Mirsada. Došli neki drugi ljudi, ja? A neki drugi ljudi došli. Ali imam ja jednu pjesmu. Koju? Imala sam u Dvarača 300, ali nijedan nije znao ništa. A, onda si mudra. Vi su čitali knjige Dena Lučića. Da, vi su čitali knjige Dena Lučića, inače bi postali špijuni žešći. A mnogo vas pita, jer znaju gosti nešto drugo osim da im je propala štikla pevačicama na bini ili da im je haljina zapela za neki ekser i tako dalje. Pa ljudi, ne možemo mi da utičemo kako će se nekome život odigravati. Ali, evo, recimo da pitam i sadu, jer znaš neki vic možda? Umeđu vremenu ovako, kad je kolega Bora pričao o tim pocepanim farmerkama. A to je tebi primuklo pažnju. Meni je sad neka anegdota sinula baš kod moje mame. Bila sam i imala sam nastup jedan na Panonskim jezerima u Tuzli. Slana jezera, možda ste čuli. Da, da, jasno. I sad normalno zvali su me da koncert je bio na otvorenom. I sad normalno ja dolazim, dole su kompleks jezera, svi ljudi u kostimima, žene... I ja sam obukla sad, šta da obučem sad za tu priliku da se pojavim, i sad ja oblačim polo mi napen farmerike, sad da bude, što kaženo, malo i praktično, ipak je tu i šljunak i pesak i šta ja znam, plaža,
farmerke, pa onako jednu finu majicu, a farmerke stvarno sve neke u rupama. Pocepane. I sad sam se setila to kad je Bora pričao. I ja izlazim sad u hodnik, obukla to, ono neke rupe po golo telo, vidi se i kaže moja mama, pa zar ćeš ti tako ići? Pa rekao, pa mama, ja ovako. Ja, pa ti gola, kaže, čovječe, trebala to malo da uši to malo, kaže, svo se telo vidi. A je kaže, mama, pa ja go, ja, rekao, pa ono sa rupama tim po tih farmerkama i to, to se sad nosi. A rekao, ja sam malo, rekao, ovako prošarano gola. Mama, pa ja idem tamo, dole su svi goli, svi u kostima. Ja sam još i obučena. Da, dobro si, dobro. Ja tako, Boro? Zato ja imam pesmu, dođi mala da te uzme meru, veruj i meni, starome Šnajderu. Ali stari, meni su samo zakrpice trebale malo popraviti. Ne cijele pantalone. Own it, my girl. Give you all the style that I have myself. I see what baby girl, that's my word. Give you the good loving, that's it preferred. You deserve it, so don't be scared. It's hypnotic the way you move. Let me acknowledge the way you do. Then I would not lie, baby, you be me a black addict. It's how hypnotic the way you move. Mirsado ili Mirsada, kako god. Mirsada, Mirsado, ili Mirsado, pozitivna energija i ljubav. Znači, otvorena ruka i daje i prima. Da. A u zatvorenu ne može ni da uđe ništa, ani da se da iz nje ništa. Dobro. Samo napred i to je to.